znate u kom gradu u Srbiji se više od 20 godina održava bubijada? I to ne onih sa krilima, nego onih na točkovima. Upravo u Šapcu, gradu u kom smo i mi danas. Ovde se svake godine okupljaju ljubitelji jednog od najprodavanijih automobila na svetu. Nas je ovde Radiša dovezo kombijem i tu smo drugim poslom. Da tražimo takmičare, da se igramo kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. I evo nas u samom centru Šapca. Gde god da je fontana, tu smo i mi. Odavde kažu da je najbolje mesto da krenemo u potragu za takmičarima. Malo smo se osvežili, a sad ćemo da vidimo ko će to biti srećnik ili srećnica. A, to je to. Ja sam našao već takmičarku, hteli i oni ne htele. Dobar dan, mlade dame. Ja se vama mnogo izvinjavam. Ja ću sad malo da vas izmaltretiram, je li to okej? Okay. Neću puno da vam do... Već ono pozorno, o, druže, beži, sad si nam došao ovde. Vidite ovako, danas je vaš dan da zaradite možda 15.000 dinara. Kako prodajem priču, a? Gledajte ovo, gledajte ovo. Neko od vas dve mi bude takmičarka, neko pomagač, malo se podružimo, nešto naučimo. Bude nam čarobno, fino, zabavno, brzo prođe, uzmu se novci, posle popijete piće. Hoćeš ti? Može! Stvarno! Znači, hvala vam jer nikad gore nikog nisam ubeđivao, znači, a pristane ste, vi ste divne. Ja sam Uroš. Nije, Sara. Sara, drago mi je Saro. Marija. Marija, drago mi je Marija. Marija, Sara, Sara, Marija, vrh. Ništa, znači, Sara je takmičarka, Marija pomagač. Da. Samo ne znam, da li ste ranije možda gledali štopericu? Jesam. Jeste. Okej, da li znate pravila štoperice? Ne baš, otprilike. Pazi ovo, prva runda, tražimo pomagače da odgovore umesto tebe na tri lagana pitanja. Ti imaš za garantovanu sumu posle toga 3.000 dinara. Onda idemo u drugu rundu, tamo imamo 6 pitanja, pa pomoći, pa da. Ali u suštini sad je chill, a u drugoj rundi ti dominiraš. Da. Okej, dakle vidi ovo, danas može da nam pomogne samo onaj koji je u društvu. Znači, ko evo vidi vas dve kako ste u društvu, znači ti si u društvu njenom, ti ćeš da nam pomogneš, kako sam ovo smislio. Pazite ovo, mlada damo, kako se zove Barbikin dečko? A Ken. A Ken, sve ne popravlja. Okay. Dobro, super, ništa, tačan odgovor, hoćemo dalje. Da li je gospodin u društvu isto ovde? Jeste, kako nije, vi ste tu u društvu, pa... Da ja vas pitam, dobri gospodine, na kom delu ruke se prema verovanju nalazi linija života? Na dlanu. Tačno odgovor. Hvala vam na pomoći. Živi mili, sve najbolje vam želim, čuvajte se. Izvinite, mlada dajmo, ćete vi da sedite ili da... Pa, ustajte. Mislim, pa hvala vam, mislim, molim vas. Mada, nije loš, imao sam jednom ja i ovaj prvu rundu kad sam sedeo sve vreme i samo su nam dolazili pomagači. To nije loše. Pa nije. A nije, stare kosti, šta će staro, ja sam lomio meniskus, ja sam krakav ovde, u ovu desnu nogu, vidiš? Nekad se vidi da malo ovaj, zanosim kad hodam, ali samo nekad. Ko će sad da ne pomogne? Pa ne, naći ćemo. Dođite vam, hoćete vi da pitate toga nekoga? Pa možeš. Ali vidi, treba nam neko koji je u društvu. Naprimjer, kao ovde, ovi što su... pa i realno, je li tako? Svi su mi u društvu. Dobro, dobro. Gospodine, ćete vi da nam pomognete? Joj, hvala, nemoj moj. dobro, ništa. Ublađuje se, gospodine. A vi možda dobri ljudi, ćete vi da nam pomognete sekundu jednu? Vidimo da ste u društvu, a to nam treba u porodičnom društvu, jel? Ajde, da li možda znate šta je suprotno od levo? Ne, ali ozbiljno, evo, nije, ne lažem, tako piše stvarno. Suprotno od levo je... Desno. Eto, ka piše meni desno, odgovor je tačan, vi ste divni. Hvala vam puno na pomoći. Sve najbolje vam želim, prijatno, prijatno. Saro, pa mislim, je li to to? Pa ja mislim da jesu. Jesmo završili rundu broj 1? Jesu. Hoćemo sad da se prošedemo do štoperice? Može. Da ja malo proverim tvoje znanje. Može. I da dopunimo kovertu. Znači, nemoj da nismo. Znači, ja vidi. Ja se nadam. Ba, da. I ja još više. Idemo u rundu broj 2.
Dobrodošli u rundu broj 2. Evo nas, došli smo, Sara, ja, štoperica je tu. Da? Mislim, ništa nas ne sprečava da krenemo ovde, da si igramo kviza. Da li je to, Saro, tako? Jeste. Ortakinje, je li ti tu, molim te? Jeste. Evo, tu je. O, ljudi moji, ja još moram da ovaj pohvalim. Dajte, molim vas, za Maju, dajte, snimite na Maju. Našu bivšu takmičarku, ljubiteljku, štoperice, lepoticu Maju, uvek dođe ovde kad smo mi u Šapcu, da nas isprati lepo, pa nego kako, to je gospoprinstvo, dobra moja Saro. Sljedeći put kad dođemo, hoćeš i ti da budeš tu? Hoću. Ma molim te, ali ako osvojiš neke parice, a? Da. Neki ćeš osvojiti sigurno. Da li si spremna? Jesam. Prvo pitanje, lagano pitanje za tebe glasi. Koliko tačno dioda se nalazi na ekranu štoperice. Vreme sad. Da brojim ili? Ajde, broj. Broj, Saro. Broj, Saro. 30. Ajde, Saro, broj. Brzo, ja, Saro, moram. Saro. Moraš, Saro, pa to je pitanje, Saro. Saro. Ajde, Saro, moraš. Pa mnogo. Pa to, znaš, šta znači mnogo? Ne znam. Ne znaš, tačan odgovor. Stvarno. Da. Hvala. Pravi odgovor je ne znam. Okej. Okay. Stvarno ne znam. Sve cool. To je to. Hoćemo dalje? Može. Ovo je bilo trik pitanje. Aha. Ja sam stvarno brojala. Znam, izvini. Možete mi dati odgovor na sledeće. Zato dajem odgovor na sledeće. Au, Sara, ti si bre kraljica. Pa malo sam teo samo vidjeti da opustim situaciju. Nije. Inače, ima ovaj 112. Stvarno? Aha. Broj joja. Pa, ne bih rekla. Ne bih rekla? Je li tako? Tu. Ok, idemo na pravo prvo pitanje koje kaže ovako. Kako na slovo L zovemo beležnicu u kojoj se upisuju mišljenja o muzici, filmovima i drugim osobama? Vreme sad. Leksikon. Da li je to tvoj konačan odgovor? Da. Da, tačno, leksikon. Bravo. Imala si leksikon? Jesam. Jesi upisivala u leksikonu? Pa jesam. Jesi, a? Ima ono M, o, mišljenje, o, pa sam kao, da sve. Kako je, misliš, a kao D, dobar drugi to. Jao, mator sam, Saro, znam sve te fore. Okej, okay, hoćemo dalje? Može. Vraćamo vreme, 20 sekundi novih za tebe tu. A pitanje broj 2 kaže ovako. Hlorofil je pigment koje boje. Vreme sad. Pa zašto tako prevrćeš očima, Sarice? Pa hlorofil. Hlorofil. Pa biljke. Pa koje boje? Zelene. Pa jesi sigurna? Da. Da, ovo je tvoj konačan odgovor. Da. Da? Da. Zelene su biljke boje. Pa jesu. Pa jesu. Pa tačan odgovor. Tačan odgovor, jeste. Zelene. Bravo. Idemo dalje, može? Okej, okay, Saro, pazio. Prema što ti pročitam pitanje broj 3, kaži nam nešto više o sebi. Pa šta da kažem? Pa šta želiš? Želiš nekog da pozdraviš? Imaš neki hobi? Šta voliš da radiš? Voliš čitaš knjige? Gledaš filmove? Da. Serije, filmove. Kaži, daj, preporuči knjigu, seriju, film. Joj. Ne znam šta da preporučim. Pa ne znam, knjigu, seriju ili film? Pa, na primjer, Šaptač Donato Karizi knjiga, moja omiljena. Okej. Nisam čitao, dobro. Pročitajte. Hoću, evo, obećavam. Okej. Neke serije nove, nešto stare. Ne znam. Naprimer, Bones Castle, to su mi omiljene serije. Okej. Cool. Znači, ono, laganice. Da. Okej. Hoćemo dalje. Može. Jesam te mnogo sad. Pa, malo. Evo, izvini, evo, bačko. Ajde, molim te, vidi. Jedan skip lagani i prođe sve. Okej. Idemo na pitanje broj 3. Može. Da li možda gledaš crtane filmove? Pa da. Da. Da li si gledala Kralj lavova? Jesam. Jesi. Da li znaš, Saro, koja je životinja Timon iz crtanog filma Kralj lavova? Vreme sad. Može pomoć. Može pomoć. Koju će vam pomoć? Hoćeš da ti olakšam, da pretražimo, da preskočimo? Da pretražimo. Može da pretražimo. Vraćamo 20 sekundi. Dajte vamo pretragu. Da vidimo Timon. Pumba i Timon, Timon i Pumba. Ja pa sad znam. Pa šta sad znaš? Ajde, Timon. Koja životinja je Timon? Ne pišeš gledam. Čekaj. Timon, šta je? Evo ga i ovde. Tako je, ajde sad. Kaži, koja životinja je Timon iz crtanog filma Kralj lavova? E, si kucala, Timon iz Kralja lavova. Pa koja je životinja? A? Koja je životinja? To, pa ne pišeš šta je. Kako ne pišeš šta je? Pa ne piše. Pa nemoj to, Saro, da mi radiš. Molim te, Saro, kaži. Mojte mi ne Saro, pišem.
Ne znam šta. Saro! Nemoj da padaš mo... Nemoj to da radiš, Saro, sestro. Ne piše, šta je majke? Pa sestro slatka, kako ne piše? Ne piše. Kako ne piše? Šta je? Šta si ti kucala? Timon. Evo, Timon i Pumba. Da. Ne. Jel ne piše? Jel ne piše? Ne piše. Okej. Okay. Timon i Pumba, američka animirana televizijska serija kreirala kompanija Walt Disney. Zasnovana na Disneyvom filmu Kralj lavova, radi se o... Merkatu, Timonu i bradavičastoj svinji po imenu Pumba. Vidim. Jel ne piše? Pa piče. A šta je Merkat? Pa to ti je jedna vrsta mungosa. Aha. Ima smisla. Ima smisla, kaže. Kaka si ti lik, brad? Pa moguće, sad ću ja ti dam 3000, smo završili druženje i to je to. Pa dobro. Znači nisi uspela da nađeš i... Nisam. Žao mi je stvarno. Pa ne vezi. A dobro, okej. Okay. Drugi put. Drugi put, ma da. Vidi, tebi je bitno, si učestvovala, da si uzela tri somića, dočastiš ortakinju. Malo sam ti izmaltretirao, izvini. Jeste. Pa jesam, znam, izvinimo. Izvini, stvarno. Ja nekad dođem tako kući, ne mogu da spavam kad se setim šta vam radim tu, ali... Ali to je sve show biznis. Realno. To ste zagrili burazir. Hvala ti puno što si učestvovala. Ništa. Čuvaj se, 3000 dinara ide za garantovana suma za tebe. Dajte vamo kovertu, izvoli prebroj, molim te da vidimo da li je tu sve kako treba. Yes. Eto, za pićence, čilić, biće. Želim ti sve najbolje u životu, u zdravlju, da potrošiš novac i mi se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala ti puno, Saro, izvoli možeš kod našeg reditelja. Čuvaj se, vidimo se. Eto, ljudi moji, ko je znao da je Timon Merkat, on mi sad, jel, uzeo već iznos. A mi, šta ćemo, kažemo čao, Sari, restartujemo štopericu i idemo dalje. Nas u centru Šapca, ljudi moji, dom FK Mačve. Idemo, malo smo se ovdje ljuljali, klackali, igrali, a sad idemo da nađemo pomagače i takmičare. Možda sam našao takmičara. Ćao, brate moj, ja sam Uroš. Konstantin, drago mi je. Konstantine, deluješ mi da imaš preko 18 godina. Imam. To volim da čujem. Da li želiš da se družiš sa mnom? Što da ne? A, malo štoperica, pitanja, odgovori, nagrade. Pa ne. Bravo, legendo, hvala puno, odmah sam našao tebi. Ljudi moji takmičara, ništa čovječe moje, tako kad nastupiš pravo kako treba, daleko ćemo dogurati. Sad mi samo kaži, da li si ranije gledao štopericu? Jesam ne toliko često, ali dobro, jesam. Dobro, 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 ništa ne toliko često, tako, a? Hoćemo to da promenimo, ćeš da gledaš svaki dan. Ako se bude emitovao na TV-u, da. Tako? E, hoćeš, brate moj, vidi. Ja ti garantujem za garantovanu sumu. Važi, ostalo moraš da se vidi, potrudiš. Sači ćemo se. E, sad ovako. Prva runda, tri pomagača nam trebaju da odgovore umjesto tebe na tri lagana pitanja, a nama može da pomogne samo onaj koji je nekada video pun mjesec. Si vidio nekada pun mjesec? Jesam. Pa realno. Ajde vidimo koja još. Dođi, ajde. Dođi, brate moj, dobri, dođi. Dođi da vidimo, čekaj da vidimo kuda ćemo ići. Ja sam sad okrenuo, mislio sam da ima dole ove ljudi, ali izgleda da ćemo se zaputiti za 180, pazi. Opa, ajmo. Ajmo, ajmo. E, ovdje malo je već sad vidi, življe. To. Da li ste vi, gospodine, raspoloženi da nam pomognete sekundu jednu? Zanima me samo da li ste nekada vidjeli pun mjesec? Ja. Da, a da li možda znate kako na slovo M još nazivamo pamćenje? Memoriju. To je to, memoriju je tačan odgovor. Hvala vam puno, gospodine. Sve najbolje, prijatno. E, a samo da vam kažem, dame, ja kad vidim da se neko krije, ja moram obavezno tu da dođem. Malo da dođem, samo, e, ljudi moji, dame su htjele da mi pobegnu ovdje, da se sakriju, ali ja im ne dam. Hoćete da nam pomognete? Može. Pa to! No, vi ste divne. Samo da vas pitam, da li ste nekada vidjeli pun mjesec? Da. Da. A da li znate možda čega u jednom danu ima 24? Sata. Tačan odgovor. Hvala puno. Uživajte, neću više da vas smaram. Pozdravite drugaricu u žutom kombinezonu. Ćao. Dobro, malo, vidi, malo to. Čovječe, sve je to u rok službi, tako? Tako je. A malo, ja ne bih to rekao da je maltret, nego prosto eto. Nije, čisto usputno. Jel' tako? Pa, što ne bi pomogle mlade dame ako su tu već sede par minuta, njima nije ni ništa. Nije a nama znači, jel' tako? Naravno. Dobar dan, gospođo. Da li biste bili ljubazni da nam pomognete? Dobar dan. Dobar dan, ja sam Uroš Kviš Toperica, ovo je moj takmičar. Samo da vas pitam, da li ste nekada vidjeli možda pun mjesec?
Videla sam. A da li možda znate kako se naziva haljina koju mlada nosi na venčanju? Venčanica. Tačan odgovor, venčanica. Vi ste divni. Hvala vam puno na pomoći. Hvala. O, pa čekajte, ljudi moji. Mi smo uspešno završili rundu broj 1. 3000 dinara za garantovana suma. Brate moj, si zadovoljan? Zadovoljan. Pip, pip. Ćao, brate. Bilo je sve kako treba. Hoćemo mi da runde broj 2. Proverim tvoje znanje. I da, verujem. Dopunimo cover. Nadajmo se. Ajmo, majstore. Hvala. Dobrodošli, evo nas, stigli smo do runde broj 2. S nama je, kao što znate, Konstantin. Konstantin Veliki. Ljudi moji, možda budući velikan našeg kviza. Vidi, Konstantine, ime ozbiljno imaš, tako da... Hvala. Želim ti ovde svu sreću. Hvala. Da, pokidaš. Deluje mi da imaš znanja. Nadam se da će sreća te posluži. Hvala. Ajde da ti pitanja legnu, što se kaže. Prvo pitanje za tebe kaže ovako. Dejan Savić je bio selektor koje srpske reprezentacije? Vreme sad. Srpske reprezentacije? Dejan Savić, ali koje? Čega? Bio selektor čega? Aha, fudbal. Dejan Savić, Dejan Savić. Da li možda dođeš ludneš pomoć neku? Pomoć. Pomoć. Tvoja. Pa bre. Pa čekaj. Kažem, ne pratim sport. I ti pratiš fudbal, a? Ne pratim. Aj, o, šta mi radiš? Dejan Savić. Waterpolo. Ja bih rekao, a? Waterpolo. Vreme neka krene. Sad, to je bila moja pomoć. Water ti polo. Si rekao, waterpolo, tačan odgovor. Pazi kako sam ti nemušto pomogao. Znači, odmah se znao. Nemuštim jezikom, tako. Nemuštim jezikom, tako je. Dejan Savić je, dakle, bio selektor srpske waterpolo reprezentacije. Iskoristio si moju pomoć, imaš još dve vrste pomoći, a to su preskok i pretraga. Vraćamo vreme, idemo na pitanje broj 2. Da li gledaš filmove? Da. Da. Imaš neki omiljeni film? Imam. Koji? Marsovac ili Interstellar, tačnije Međuzvezdani. Svemirski, znači, imaš uglavnom. Dva filma omiljeni. Pa ne mogu se odlučiti. Ne možeš se odlučiti. Znači, Matt Damon, Matthew McConaughey. Matt Damon možda. Pa pazi, on ti igra u oba. On se igra zapravo, ali malo manje u Međuzvezdani. Dobro, jeste. Ali tu je. Ali bitno je. Dobro, bitno je, naravno. Okej, da li si gledao možda film Avatar? Naravno. A da li znaš kom filmskom žanru pripada film Avatar iz 2009. godine? Vreme sad. Naučna fantastika. Da li to tvoj konačni odgovor? Da. Bravo, majstore, jeste, tačno, aplauz. Science fiction, a? Naučna fantastika, tako je. Se sviđa film? Apsolutno. Prvi deo dobar, može da se gleda mnogo puta, ali drugi deo malo razvučen. Jeste, brate, traje pritom 3 sata. Ali dobro je snimljeno. Zaspao sam u bioskopu, iskreno da budem. Stvarno, pa čekaj, pored onih efekata i svega onoga. I 3D čak je bio, ali. Jel' tako? Malo je produženo, malo. Ništa onda. A samo mi kaži, govoriš latinski možda? Apsolutno. Pomalo. Zato što me zanima, kaže, pazi. Vertigo je latinski naziv za šta? Vreme, sad. Za neboder. Za neboder? Tako je. E, si baš siguran ili možda pomoć da uzmem? Mislim, ima neke tu veze, konstrukcija. Ali... Konstrukcija. A? Konstrukcija. Hoćemo mi možda pomoć? Pomoć. Ajmo, pomoć, hoćeš da preskočimo, da pretražimo? Da pretražimo. Da pretražimo. Ajde, vraćamo 20 sekundi, vidi. Nisi ti bio daleko od odgovora, ali nije baš to tačno što si rekao. Možda ima neke veze, to si rekao, neboder, jeli, tako to? Jeste. Zed. Jako zbog razlog zapravo, zbog igrice na mapi. Se tako naziva mapa. Slušaj ovo, Vertigo, okej, slažem se. Ajde, ukucaj, pa ću ja ti kažem, ima tu logike, samo nisi do kraja išao u toj logici. E, znaš što se, na primjer, to zove Vertigo, tako? Ajde, si ukucao? Jesam. Sad? Aha, ajde, ukucaj pa. Može, spreman. Ajde, može, spreman. Kad budeš video, sve će ti biti jasno. Vertigo, ima i film Hitchcockov. Molim te, Konstantine, odgovori tačno. Brate. Može, ajde. Vrtoglavica. Tako je, vrtoglavica. Pa je ti je sad jasno. Jeste. Ima logike? Ima. Jel neboder jeste? Jel visoko? Jeste. A vrtoglavica. Bravo, majstor. Okej, idemo dalje. Može? Može. Vraćamo sekundi 20. Pitanje broj 3 gotovo. Ostaje još 3 pitanja. Iskoristio si 2 vrste pomoći. Ostao je preskok. Idemo do vazdušne luke Malpensa.
A to je tvoje pitanje broj 4 kaže. Ako ste sleteli na pistu vazdušne luke Malpensa, u koju ste državu doputovali vreme sad? Šta misliš, brate? Malpensa. Nisi siguran, pomoć. A hoćemo da preskočimo onda? Preskočit ćemo. Zaustavljamo vreme, preskočemo pitanje. Da si morao da kažeš, šta bi rekao? Ne znam, ili SAD ili Španija. Italija. Fratelli d'Italia. Inače, najveći aerodrom u Milanu. Ok, hoćemo dalje? Dalje. Dobro je što si uzao pomoć, da ne padnemo. Mada sad više nemaš ni jednu vrstu pomoći, ostalo je još dva pitanja do kraja. Sekundi 20 tu, a pitanje broj 5, dobri moj Konstantine, za tebe kaže ovako. U kom ratu su se borile dobrovoljačke jedinice internacionalne brigade? Vreme sad. Znači, dobrovoljačke jedinice internacionalne brigade. U Prvom svetskom ratu. U Prvom svetskom ratu. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Jeste. Jeste, ali nažalost, ovo, brate moj, nije tačan odgovor. Tačan odgovor je u Španskom građanskom ratu. U Španskom građanskom ratu bili su na strani Španske republike i Smorić. Ali dobro, ovde nam se druženje završava. Ostalo je još jedno pitanje do kraja i to muzičko pitanje. Znači, čekaj. Pa čekaj, brate moj, ovo čeka nekog narednog takmičara. Znači, vidi, skoro do kraja si stigao, podružili smo se. Pa ovde si na početku, evo, nisi Dejana Savića mogao tu da prepoznaš gde je, šta je. Tako da, brate moj, ali dobro. Dešava se. Važno je učestvovati kao neka što kažu. Manje, više, da. Jesi ti zadovoljan? I ne baš, ali malo je trema što se tiče... Blamiranje i to možda malo... Pa dobro, nije, vidi sad, nisi ništa ti rekao sad da se tu izblamiraš, ti možda si se zbunio, ne pratiš sport, aj Bože moj, pa ne prate svi sve, jel tako? Manje tako više, da... A, ne sviraju ni svi gitaru. A, šta ja da radim? Evo, ja sad ne sviram gitaru. I šta sad? Dobro, ti si mi dao tri pomoći, mogu ja tebi jednu sa gitarom. Oooo, pam, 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 pam. Ljubite, brat. Hvala ti puno što si učestvovao. Hvala tebi, brat. 3000 dinara ide za tebe. Ovo, nešto sam uradio sa štopericom, ne. Sam je... E, vrati se. Šta je ovo sad? Nije ni bitno. Dajte mi vamo novce, popravit ću posle ovo. Izvoli, mili moji, 3000 dinara samo da prebrojiš, da vidimo da li je sve kako treba. Evo, dok ja ovde pokušam ovo da popravim, da... Ide ovo. Aha, treba da ga samo... A vidi, na 20, i onda ovo, i onda ovo, i ovo. A, popravio, ništa. Idi ti do Joje, da se pohvališ šta si osvojio. A ja, ljudi moji, evo, pošto sam popravio štopericu, idem dalje. I došli smo do kraja današnje epizode. Mašemo vam iz grada neobičnih festivala, a vi nas pratite na Instagramu kako biste saznali koji ćemo to naredni grad posetiti. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.